Gospodine Živković, idemo odmah na razgovor. Nećemo se pripremati, jer dolazit ću vamo, malo sam računao, počeli ste 20. sada je 18. Ovo je 28. 29. ili 30. dan treninga. Imali ste veoma često i po dva treninga, dakle preko 50 treninga, tri utakmice, sutra je četvrta. I samo vi znate i kako se radilo, samo ste vi odgovorni za sve ovo. I svi ostali naučnici koji komentarišu bilo šta do sada, apsolutno nemaju pravo na to još uvek. Radnički je deo ovog grada i deo naših sudbina, tako da sa Radničkim nema poigravanja. Ovo sam namjerno rekao iz prostog razloga što osjećam potrebu, dolazim ovde često, osjećam potrebu da vas čujem ovako lagano, bez pritiska, mada još malo će mrak ovih 50 i nešto treninga i ove tri utakmice. Kada ih sumirate, šta kažete? Vi ste onako dosta toga rekli što bi ja rekao. Upravo ste, publika dođe i ljudi sa strane i pogledaju samo finalni proizvod, to jest, je li tako, utakmicu prijateljsku, pripremnu. Moram da naglasim pripremnu utakmica, zato što mi to pripremamo za neko prvenstvo, tako. Znači nije to finalni proizvod, tako da bi oni mogli da to iskomentarišu onako na pravi način. Pre svih komentara bi morali da znaju koliko se ovde radi, koliko često, koliko puta dnevno, koji je ritam treninga, pod kojim su umorom igrači, da li je neko povređen, da li nije. Da li pokušavamo nešto... I po kakvim vremenskim uslovima, izvinite, ovo su zimske pripreme. Tako je. Nisu idealne letnje pripreme gde može da je dobar teren, gde su dobri uslovi. Ali pre svega mora da znaju da su ovo pripreme koje vrlo su fizički zahtevne i igrači ulaze pod jakim umorom utakmice. To bi pre svega ljudi trebali da znaju pre nego da krenu da komentarišu i da kritikuju pre svega. Da se osvrnemo malo na zadnju utakmicu, oni su igrači stvarno ušli pod jednim velikim umorom i meni je sad bitne neke druge stvari koje ljudi ne znaju sa strane, koji nisu direktno uključeni u proces samog treninga, oni ne znaju te stvari da su nama stručnom štabu sad neke druge stvari bitne, da imamo njihovu želju i volju, a na jedan veliki umor, na teške noge i na samim tim na veliki pad koncentracije. Imali smo tu utakmicu protiv ovu zadnju protiv Sinđelića, gde je protivnik došao onako dosta svežiji. Ne bih ulazim sad u njihov način rade i kako koliko rade, ali očigledno je bilo da smo mi ušli stvarno pod velikim umorom i meni je bilo na kraju krajeva najbitnije na kraju utakmice da se niko nije povredio. Sad normalno nailazimo, polako što se više bliži početak prvenstva, mi ćemo da intenzitet treninga da olabljujemo i da to bude onako po našem mišljenju nešto optimalno za početak prvenstva, da uđu maksimalno sveži igrači. Sa tom svežinom će doći onda automatski i koncentracija bolja i uigranije i tajming bolji i nadam se da će to izgleda mnogo bolje.